bez šljokice i od dela onog, to nije to! Ima mi ovdje jedno delo, mogu brzinski da se presvučem, pa... Prećutat ću ovo. Da ti kažem, ovo smo uveli namjerno kao malu šalu, ali meni se čini da taj osmeh i taj dečiji pogled pre svega koji si zadržao je bio taman taj tas da prevagneš u cijeloj toj stvari koja je isplanirana, uvežbana, nameštana. Dobra ili ne? Dobra je bila. Ali nekako ta suštinska radost koju si ti pokazao na sceni, pa to je bio kvalitet tog voditeljskog dela. Čak i ako si glumac. Jer neki glumci, znaš, i takvi voditelji. Da, kako koji glumac? Hvala vam. Kad od vas to dolazi, znači mi stvarno. Ne, ali meni je bilo lepo, uživao sam. Da, reci mi, jesi dobro, gde se sad nalaziš? Ovo je neka biblioteka. Dobro sam, evo je u Madlenijanomu. Mi danas smo pred premijeru, dakle u petak je zakazana premijera musicala Company. To je jedan veliki musical Stevena Sondheima koji važi za ono boga musicala. Tako da onako parče Broadwaya će da se desi na sceni Madlenijanuma i sad su već ozbiljne pripreme, tako da nema izlašenja i spoznanja. To su duple probe, jel? Čekaj samo nešto te pitam, znaš kako pričaju ovi koji uvek veruju teorije zavere? Kažu, o, pa on je prvak pozorišta na Terazijama, pa tu i Stepanov čovek isto sa Terazija. Jesu oni prešli sad u drugi tim ili kako se to desilo? Šta se dešava? Ili je ovo tako važna stvar kada je musical u pitanju da oni koji su najbolji moraju da učestvuju bilo gde? Nebojša Bradić je sa nama radio pre ovoga predstavu u pozorištu na Terazijama Žene na ivici nervnog sloma i nekako stvarno dosta nas iz te ekipe je samo prešlo u Madlenijanum i počelo da radi na Kompaniju, tako da je, čini mi se, to prirodna stvar, a i Madlenijanum i Terazije se i jedni i drugi se bave musiklom, tako da smo samo malo zamenili scenu. A, vidiš to, kad bi prešao ovaj politički svakodnevni žargon da ovi sarađuju jedni s drugima, bilo bi bolje. Onda bi ovi najbolji bili i tamo i tamo. Još kad bi pevali. Slušaj, Slavene, čekamo to, idemo da gledamo to, pa ćemo da pričamo s tobom o tom velikom delu. Jesi gledao ove Oscare? Ajde, ako me zanimaju, me učiti, dođite da gledate, zanimaju me komentari. Ko igra još pored vas dvojice? Sad ćeš da se uplaši da nego ne zaboraviš. Daj nam još, bar delić podele, bar onaj gornji deo. Jao, najgori deo posla kad su gostovanje u pitanju. Dakle, Vanja Milačić, Nataša Marković, Ivana Popović, Nenad Hadži Maričić, Žarko Stepanov, Dejan Sić, Branislava Podrumac, sigurno sam nekoga zaboravio. Dobro, kolege ti neću zameriti, jer mi kolegi uvek... Nataša Marković, moj druga. Rekla je. Tatjana Dimitrijević, Jelena Jovičić... Bravo. Ne brini se, i sve druge kolege kad budu gostovali, one će nekoga zaboraviti, tako da je egal. Ali dobro je makar što nikome nisam pogrešio ime i to mi se dešava. Tako je. To si to zbog mene rekao, dobro. Dobro, ja ću da pogrešim, nemoj da se plašiš. E, da ti pitan samo, jesi ti doživeo pre toga, stvarno, je li bio i jedan loš komentar na tebe, pošto evo gde god smo sedeli i kako god da smo pričali Euroviziji, nema ko nije rekao, sve se, ali ona i došlo, što je došao, je bio stvarno fantastičan. Ne, stvarno su komentari bili dosta dobri. Ja sam se pribojavao, onako, to je malo drugačija vrsta posla od onoga na šta sam ja navikao, ali komentari su bili vrlo pozitivni. Jednoglasno dobri. Ja sam zadovoljan. Dobro. E, Oskari, ajde malo. Znam da gledaš, znam da pratiš, jesi nešto video, jesi nešto, bar malo zagreba. Ne, obožavam što je Emma Stone dobila za Poor Things i cijela ta njena... način na koji se zahvalila i sve je... I haljina se radovala. I taj film je odličan. Tako da, to mi je možda neki tajman. A, dobro. Jesi jedan ili drugi film koji su bili kandidovi, jesi bar malo navio za Barbie? Znaš, ovi svi koji su poklonici te kao da mora to da bude baš ozbiljna priča, mora da bude ozbiljna. Ma da je meni ozbiljna umetnost i kad se zabava plasira toliko da gleda, ne znam, zaradi milijardu. Šta kažeš za Barbie? Je li glavni gubitnik ili ne gledaš to tako? Znaš šta, Barbie nije bio oduševljavajući. Mislim, to je tako bilo zabavno i zanimljivo su napravili cijel taj plastični svet i verovatno je to nešto prijemčivije
sad ovo će možda zvučati malo pogrešno, ali i devojčicama koje su se igrale sa Barbie, pa sad znam, pošto sam u jednom trenutku gledao sa koleginicom sa klase i onda je ona bila u pozoru, ja sam imala istu kuću kao što je sad ova u kojoj ona živi i tako dalje. Tako da je verovatno neki novi nivo prepoznavanja bio njima prisutan nego što je to bilo meni. Tako da ne žalim baš nešto mnogo. Ja to i kolega Vlada Aleksić i Nenad Radović išli isto sa nekim da pogledamo taj film zbog posle. Tako da mislim da smo bili jedini. Ja nisam ni gledao. Jedini u zali muški. Stvarno. Ako se tako vodi. E, hoće ovo da ti pita, ali barem si malo pozavideo, obzirom da znam da tako dobro manipulišiš svojim muzičkim talentima, Ryanu Goslingu i onakvom izvođenju onog dela. Ja mislim da to bilo fantastično. To je bilo kao na onom fudbalskom meču gde milioni gledaju ono polufinale. Half time show. Jeste, Boga mi, apsolutno se slažem sa tobom. Da, i ono što moram da te pitam, pošto svuda ima ovaj tim, na kraju, tvoj favorit na pesmi za Euroviziju je bio ko ili bila ko? Ja sam ove godine neutralna strana. Ne, to je bilo pre nego što je počelo. I ono kad, evo, zovu nas sad da kaže da ne može tako da prođe odgovor. Evo, sad je sve prošlo. Možeš da kažeš ko... To važi za celu godinu. Ma nemoj da se izvlačiš. Ne, ajde da preformulišem pitanje. Koju pesmu, posle izbora za pesmu za Euroviziju, slušaš najviše? Aha! Evo, moraš da odgovoriš. To je potpuno... Pa znaš šta, meni je ova Đorđeva pesma nekako radijski hit i super mi je to za kola. E pa bravo, eto i mi se slažemo tu, ali ono što je lepo da toliki broj žena, prošle godine na San Remu, ceo San Remo posvećen, ne sad ove nego prošle, ceo San Remo posvećen ženama i prvih pet mesta muškarci. E, ove godine došle dve žene. Tako je kod nas, nama dolazi Maja Volk, tebe volimo puno, pozdravljamo te, se malo kvarcao, vidim da si lepo osunčan. Vidimo se u pozorištu, nadam se, i javite mi komentare. Srećno na premijeri, držimo fige. Slomite noge svi. Da, dobro. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.